smo u Pirotu, u školi 8. septembar, koja je jedna od škola koja ćemo obuhvatiti u okviru drugog ciklusa IT karavana. Prvi ciklus je organizovan prošle godine, kroz njega smo obišli 15 gradova Srbije i edukativnim prezentacijama je prisustvovalo preko 5000 osnovaca. Danas će đaci ove osnovne škole imati priliku da prisustvuju prezentaciji koja za temu ima bezbedno korišćenje interneta i upotrebu novih tehnologija u obrazovanju, dok će drugi segment prezentacije predstavljati demonstrativni deo primjene robotike u nastavi. I ovoj školi će danas od strane ministarstva biti doniran jedan Lego Mindstorm EV3 robot. Ko su prezenteri? Vidimo tu i neka poznata lica, pretpostavljam to je negde i daje ovaj značaj i interesantnost posebno ovoj prezentaciji. Jeste. Današnji prezenteri su edukator Sanja Knežević sa višegodišnjim iskustvom u održavanju tribina za decu na temu bezbednosti dece na internetu i Bojan Ivković, glumac, voditelj, muzičar i današnji moderator događaja. Kakva su iskustva kada ste bili u prethodnim školama negde, kako deca, da li imate, dobijete onu povratnu informaciju koju očekujete, da su oni negde dovoljno edukovani kada je u pitanju bezbednost na internetu? Deca su dovoljno edukovana, možda i više nego što mi mislimo, ali uvek postoji onaj mali segment gde im treba pružiti dodatna znanja i podršku kako bi njihova upotreba informacionih tehnologija bila što sigurnija i bezbednija.